Na teritoriji opštine Stara Pazova postoje tri bazena i to u Staroj Pazovi, Starim Banovcima i Surduku. Na sva tri bazena angažovane su spasilačke službe, a od početka sezone na pazovačkim bazenima nije bilo intervencija, kažu spasioci. U suštini u ovom velikom bazenu većim je zabranjeno korištenje loptom, skakanje, a u malem uglavnom samo skakanje i to je u suštini to. Mi uglavnom pazimo da li se neko se povredi. U suštini najbitnije je bezbednost i trudimo se da ostanu svi bezbedni i opušteni. Kupači, posebno oni najmlađi, nisu u potpunosti upućeni šta smeju, a šta im je zabranjeno tokom boravka na bazenu. Ne smeju lopte, a i ne sme davljenje, nema potapanja. Da se neko ne bi stvarno potopio. Na bazenu ovako zabranjeno je skakanje, a kad neko skače dođu spasioci, deci govore kao da ne skačemo. Ne sme da se trči, da se skače u vodu i... A poštoješ ti to? Da, naravno. Svakog dana o bezbednosti na pazovačkim bazenima, čiji je kapacitet 1200 kupača, brine 7 spasilaca, i to 4 na glavnom, odnosno velikom bazenu, dok su 3 raspoređena oko manjeg gde se nalaze i tobogani.